čovjek vam je novinar. Pa dobro, mislim. Pa čovjek ne zna hrvatski, kak je mogo znat da ne smije dalje? Pa ne zna hrvatski. Pa ne glumim policajca. Samo reći da smo radili danima, smo bili, policija bila stvarno fair, ali ovo što je, a mi smo iz Hrvatske. Prešao je ovaj... Svaka čast, svaka nam čast. Mislim, stvarno... Čovjek ne zna hrvatski, nije znao da tu ne smije preći. Naše kolege gore su bile jako korektne na drugom brojku. Katastrofa, ovo je užas. Kako su divni bili ovi ljudi gore. Ovo je... Ja sam prešla da... Onda neko zna engleski ili obraz, pa neko zvoriš to. Vaše kolege... Vaše kolege gore na drugom prelazu su jako korektni, jako divni ljudi. Ima jezik, razumijete? Da. Jako divni ljudi, ne kažem da ste, ne kažem da ste vi, ne kažem da ste, neko vam, ne kažem da ste vi problem. A mislim šta, na 2 metra dalje je prošao od nas, ono. Da. Zat ćemo šta ćemo sad.